To je moj sin. Pusti ga da skoči. Pa on je još mali. Mali. Pokaži joj, Vuksane, koliki si. Ajde. Ne. Opa, aferim. Ti, Druško, ne pođi sa mnom. Upašćeš ti meni u kljusu. Kad tad? Ne zezajte, ljudi, koji vam je đavo. Stvarno mi ne daju. Šta sada radite? Rastjerajte iz dvorišta. Potegnete li sjekire, mi ćemo pištolje. Odbimore! Slušaj, djete, slušaj, učiteljku. Ajde, ajde, šta stojiš? Ajde, Vuksane, ajde. Vrati se odmah. Stani, Vuksane! Voljno. Što plačeš, sine? Poljutio se s učiteljkom. Zar se đak svađa sa učiteljicom? Podvaljuje mi, to je meni krivo, samo to. Kako podvaljuje? Hoće da me čužne zadnjeg u vrzdu. Šta je? Ovdje se mora kurjački. Đavo me odnoj kad sam došla u ovo selo. Šta sakćaj tako lud nabrašno? Od svog šlica ona gazda. Bajte će mi uleva majku! Gdje su moje jagnjad? Gdje moje sjeno? Evo, Jovane, pitaj Baja Bakića. Ajo, dođi u godiće! Baja!